Narodni poslanik Bratimir Vasiljević diplomom se pohvalio u 61. godini. Ali sa kog fakulteta, zapitali su se pojedini mediji, s obzirom da od novopečenog diplomca nisu dobili konkretan odgovor. Fakultet za poslovno industrijski menadžment i to je to. Pitan sam da li je to Union u Beogradu Nikola Tesla. Ne znam ja da li je Nikola Tesla, tada nije bio. Tada je bio samo Union Beograd. Da li su se oni u međuvremenu spojili, nisu, stvarno ne znam, ni danas ne znam. Niti sam u obavezi da to znam. Neki su to završili na vreme, a neki završavaju i u poznim godinama. Nišlije kažu da je to danas izgleda postala nova moda. Uopšte ne mislim da je kasno, ali ako ti to redovno završiš i na redovnom fakultetu. A ovako je već sumnjivo. Moguće da je čovjek sposoban i da ima autoriteta da može da završi. Ništa nije čudno da se dešavaju takve stvari. Moguće to, znači kupuje se diploma, ima toga, ali nije koliko se piše i preuveličava se. Svet je džungla, ja se ipak snađo. Poslanik kaže da je znanje iz 80-ih sa više ekonomske škole hteo da nadogradi, pa je od ekonomiste za robni unutrašnji promet postao diplomirani menadžer. Ovde je vezan obavezama i uz rad i uz porodicu i ono sve što me čeka, malo sam okasnio, to je trajalo od skoro 4 godine. Ja sam planirao da još 10 godina radim i da će to mi trebati u toku rada da se doškolujem i to je cela priča. Nikad nije kasno da se ljubi strasno, a ni da se završi fakultet. Vasiljević možda, kaže, i nastavi sa obrazovanjem u svojoj oblasti, mada se, priznaje, obeshrabrio. Ljudi u 70 i 80 godina postaju doktori nauka i niko im zbog toga se ne ljuti, niko ne piše negativno. Ovde se drugačije radi. Ne brinite poslaniče, ipak je poželjno biti školovan. Mada danas diploma u Srbiji, čini se, ne pravi neku veliku razliku. U svakom slučaju, nije loše imati bar jednu, makar i u 60. Di plovi ova naša državna lađa?